Bojim se da neće. Žao mi je što ovo kažem, jer ovo što sam rekao znači da je međunarodno pravo umrlo. Ovo što sam rekao, to znači da je pravda nedostižna za Srbe, jer ovo što sam rekao znači da međunarodna zajednica bi trebalo da smogne snage da prizna svoj veliki neuspeh, svoju veliku sramotu. Međunarodna zajednica je 1999. godine na prostor Kosova i Metohije došla sa jasnim mandatom da obezbedi mir i pravdu za sve koji žive na prostor Kosova i Metohije. Kao što vidimo, za Srbe nema pravde i za Srbe nema mira. Samo u martovskom pogromu je 4000 Srba proterano sa svojih ognjišta i nikada se nisu vratili. Ubijeno je, ne zna se, između 14 i 19 ljudi, još uvijek se ne slažu podaci. Spaljene su crkve, manastiri, uništene je, pokušalo se uništiti kolektivno pamćenje jednog naroda i pokušali su da izbrišu tragove postojanja Srba na prostoru Kosova i Metohije. Za to niko nije odgovarao. Baš kao što nije odgovarao ni za skoro 1000 Srba ubijenih od 1999. godine i dolaska međunarodne zajednice pa do danas. Nema pravde na Kosovo i Metohiji, nema bezbednosti na Kosovo i Metohiji i nema ni jednog opravdanja da mi kao država Srbija ne prestanemo da se borimo za Kosovo i Metohiju i da se borimo za pravdu za Srbe na Kosovo i Metohiji. To je naša obaveza, to je naša dužnost i u onoj meri u kojoj budemo bili glasni i hrabri da to radimo, u toj meri će se stvari menjati i moraju da se menjaju. Nažalost, kao i većina Srba na Kosovo i Metohiji, izgubili smo poverenje u međunarodnu zajednicu. Teško nam je da verujemo da će se stvari menjati na bolje. Teško nam je da verujemo kada posle 5 godina ne možemo ni zajednicu srpskih opština da dobijemo ono što je bilo dogovoreno i što je bilo ispregovarano. Teško je verovati da najveći pogrom u našem vremenu, evo u 21. veku, je ostao potpuno nekažnjen i skoro planski zaboravljen. Upravo zbog toga mi moramo da govorimo, jer o ovome o čemu vi i ja sada pričamo, o ovome se neće govoriti u svetskim prestonicama, novine neće pisati o ovome, televizije se neće setiti ovoga, samo ćemo se mi setiti. Ako i mi zaboravimo, onda zaista neće biti nikakve nade.